jutro. Dobro jutro. Šta je s ovcama? Pere ih vratio u to. A gde su bile ovce? Izašli. A što su izašli? Zato što Dule nije vezao kapiju. Koji Dule? Gazda, izlazi. Obuči se. Idi se obuči, takav ne možeš da ideš. Kako ste smeli da pustite ovce da izađu jutro? Na ovu ladnoću. Eto, Dule trebao sinu da veže kapiju, bio njegov red, tako su se dogovorili, nije vezao. I otvorila je onu prečaku. Nemojte, molim vas. Kuća kaljava, prljava, sačuvala majke. Imali smo rođendan. Ma to ne opravdava. Tako je. Ero, jesu tvoje ovce puštene jutro? Ma kakvi puštene? Ma vezane pod katancom. Hajde bre, beži bre. Pod katancom. Hajde izlazi. Sa gazdom. Važi. Na što ovo liči? Na što to liči? Na slavlje. Na slavlje. Pa kako vas nije sramota, bre? Gazda, odgovorna si za ovo danas. I to mnogo odgovorna. Ovo nije smelo da ti se desi, ti si gazda. Kao prvo, ovce jutros nisu smjele da budu puštene. Kao drugo, sluge ti još spavaju. Kao treće, lep dan. Radite bre nešto, bre. Pa sad će da radi svi. Ajde bre. Juče je bila akcija. Jeste bila akcija, bit će akcija još više. Ne sikiraj se ništa. Pa ne sikiram se samo... Gledao sam ja, Ero, tvoju akciju noćas, nisam ti ne sikiraj. Sram te je bilo, daješ primjer omladini i jašćeš se sa Zoricom. Kako te nije sramota, bre? Napala me žene. Prekrsti se. Prekrsti se, bre. Napala me ona baba, šta ti je? Ja nisam za tu. Bre, beži, bre. Za te baku tanere. Ja sam, hajde da je neko mlađi pa u redu. Da se ne brani. Ajde, bre. Gazda, odgovornost hoću. Ko je odgovoran za ovce? U stvari ti si mi odgovoran. Dobro. Lično si mi odgovoran. Znači, za 100 svi. Kako vas nije sramota? I 10. put kažem, nemoj da mi prekričaš ruke. To mi je navika. Ero, dok ste ovdje stigli, taj papir stavljen svud. Stavljen svud, sad nismo oterala nas kiša. Samo sad stavljamo letve danas i pokrivamo. Od letve znaš kako ide? Znamo bre, sve. Dobro. Šta ti? Znaš kako smo ti uradili ovo? Dobro, ne sumnjam. Treba da nam uđeš makar gajbu piva za Dule, ovaj... A šta vi meni dođete za ovo jutro što sam ja došao ovdje? Jedno veliko izvinjenje. Da ti kažem. Nemoj ti da mi se izvinjavaš. Danas ćeš ti da odrediš. Odgovornost. Sluge ti spavaju sigurno. Evo ih, spavaju. Pa to lepo. Pa ne mogu da ih naučim. Treba makar da račistite onaj krš onda da ti kažem. Šta mislite vi noćas da je nekom zapelo da mora da pije vode? Ni jednu čašu nemate u kući. Ni jednu šolju nemate u kući. Nek piju odavde pošto su isprljali. Poslovni je red da se sredi to. Pa rekla sam im Poslovni oni je red da se sredi, bre. Hajde, budi sluge. Mogli ste noćas kad ste otišli. Budi sluge sad, kad si već tu. Tišina. Dao si ovcama da jedu šašu i vezana šaša. Ne možda mi kažeš ništa. Nemaš opravdanje uopšte. To je u redu što si njih namamio da uđu na hranu. To mora još da se posadi. A gde ćete živu ogredu? Ja sam, evo sad. Gdje planira se živu ogredu? Ovo je višak. Pa ja sam juče pitala zadrugu da vam javi da imamo višak. Ja ću da ti kažem I odmah. niko mi ništa ne. Evo ja ću da vam kažem odmah. Ali vidite kako smo ovo uradili, je lepo. Jeste lepo, samo ćete ovdje da pustite ovako. S ove druge strane. Jedno 30 cm, 40 odvojite i da pustite ovako. Odavde pa dole. A znate šta smo mi mislili? Ne znam. Tamo od gde smo završili ruže pa vamo... Vi mislite šta hoćete, ja kažem šta treba da se radi. Znači ovdje pored staze malo gušći, znači napravite pola metra. I posadite sve to. Dobro. Idi sada za stolom, hoću da mi kažeš ko ti je odgovoran za ovo ponašanje ovako sve tamo. A ja mogu samo da idem do toaleta pre sastanka. Radi šta hoćeš. Pa gde ćeš sad I nemojte stalno da vičite na nas, vidite da smo sve uradili. Samo su nam ovce napravili. Idem kući bre. Idem da radim bre, imam ja posla kod moje kuće bre. Dobro. Proko, nisi takav čovjek bio ranije, prijatelj.